Ispričat ću vam jedan san koji mi je poslala prijateljica Harija. Ona kaže, sanjala sam svoju pokojnu majku da je došla u moj san i da se dogovaramo šta ćemo da kuhamo sutra za ručak. I probudim se i vidim da više nema nikoga. Ovo je Harijin san. Thank you.
Thank you.